Moj životni moto je red, rad, disciplina, ali bravo, hvala i izvini. Mislim da je odgovornost i organizacija vrlo veliki deo svakog dobrog posla, ali mislim da je i ljudskost onaj deo koji znači videti sopstvenu grešku i truditi se da je ispraviš. Zato volim svakome ko je zaista uspešan da kažem bravo, za sve dobro odrađeno da kažem hvala, a ako sam nekad negde pogrešila da kažem izvini. To su neka pravila koja mislim da sadrže i u svakom od tih pravila mislim da se sadrži i zrno odgovornosti. I s drugim rečima nikog ni za što ne kažnjavam. Neodgovorni nikad nisu deo mog tima.